On ti ništa ne... On te... Zategnemo još akcije. On te ničim ponudit neće. Bolje ti on pojede sve to. Vjeruj mi. Kako da se izvrištim sad malo? Ja ne vjerujem. Otišu katarac jebati. Sve mi otišu. Šta će seka da kaže? A? Šta će seka da kaže? Fak. Kako ćemo da je saopšte? Neću mi saopštati. Nek se sama suoči svi. Ali je stavila katarac? A? Je stavila katarac? A džava. Ajde, ne pravi se, dođi. Ne pravi žrtvu od sebe sad. Ovo je najmanje što mogu. Nemoj da vidiš. Kada neko izda kao ti... Ti ništa ne vidiš. Ništa. Ništa ne čuješ. Ne, mene voli kurac za sve. I tek će da počne. Iiii! Pa dobro, pališ. Otkini, ajde. Otkini. Ne ide ti ništa, nećeš ništa osjetiti. Džabe pušiš, već se razio. Ima dima, ali Hiroshima. Ništa, vazduh. Da, da, nije, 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 osjeća se. Za uške ćeš biti. Ne, gle. Jes, prvi. Ček, stani. E, moja milice! E, moja milice, s kakvim ti ma... Kome? Sandvič. Što li treba? Dobar, sandvič. Hvala, Miljane, sandvič je bio divan. Sad ću vam kažu. Tri, četiri, sad. Hvala, Miljane, sandvič je bio divan. Top sandvič. Hvala. A vidi, kada dalek dođe, možemo da bude nešto dalje, nešto dobro je. Hvala, sandvič je bio divan. Sandvič, posle da namažem kruško euro krema. Ja neću, hvala. Moramo da reći. Ti možda im pokušiš kurac, majmune. Kice mi. Treba sam da ustavim i kažem, jeste, Milica mi se poverila. To je uradila. Ali, brate, realno poverilo bi, jer ja tebe... Ali ono, furaro, kurvetor i to. Da, jer ja fora... Nemam blam ispred tebe, ja s tom pričam. Ne laži, bre, sad, te čutiš, bre, 200 sari, vrati me da fali. Kao ti meni kurvo, ja tebi i razumiješ penjačinu. Nisam, ja ne znam šta, brate, seri. I sve to. Što tebi ne bi rekla, brate, desilo se? A ne bi mogla da ti prećutim, ja znam sebe. Pa prećutiš, ma ne laži. A kome da kažem, ajde. Ali znaš šta prećutiš ti sve, ne laži sad. Ma daj, šta prećuti. Ja vas pa pripali, ajde. Pa daj mi. Nisam izašla na boje pizza, ali alo. Ali je zanimljivo da se rekli da ja pričam da je punja. Oni ne znaju da je to nama ono. Ali to je nama fora, brad. Ti meni kažeš kurvo kao neću ti plaćam više mjesta po separejima. Kako si mi rekao? Da, ne možemo mi to dobiti. Već kreće da bi se zahuhtavao, da znaš, ne mogu ja u početku tako da krenem da rešetam neke ljude, ali, na primjer, sad već. Kucim, kucim. Zakucano, ne može. Uđi. Samo... Mi izađi. E, Milica, pička ti. A neće, miće, već neće. Vidjet ćeš ujutro. Vidjet ćeš večeras. Džabe. Vidjet ćeš ujutro, vidjet ćeš večeras. Džabe, pa vidjet ćeš.
Reci. Ja u svojoj glavi, druže. Sutra klopu i... Da. Ode spavim. Svaki put krenem, ne znam što stojim koji kurac ovde. Šta? Šta, što? Ne okrećam se, rekao sam ti, mrzim te, gadan si mi, odvratno. Što mi ga da si izrkala, ti si već? Hajde. Izašu po pljogu. A ne, sad damo se oko Marka, ali ne mogu sad spremam. Zagledam. Kako je bilo ispod stolica? Pečina. A ti, a ti 4 dana tražiš tek? Je, evo matera, piča. Brate, ako budeš ti, obrat ti napravi. Samo, samo, samo... Mogni, Marko. Pa, da se, ako će se pol... Bilo što. Bože, isto pitao da možemo ovo završiti. Nadam se da nemate iste ove emocije. Sad ću opadu u depresiju. Idem u krevet odmah. Drogi, ne mogu te slušati. Uši. Znači da paneš u krevet ili u depresiju? U depresiju. To ti to. Toga ću u krevet. Okay. Šta? I vidjeli se nešto, ne, ili bilo nešto, nije ništa? Kraj, a pričali su se sve, vidi, kurac se vidi, zato što... Kratvi, ne vidi se ništa, brazma. A šta možda se vidi? Pazi, sve ide, jedno što bilo, ne možda niko, nije moglo ništa se vidi. E, da je bilo, bilo bi drugačije. Kaza, idući uvijek za drugo vidio, mi je bila po jednu ruku, drugu u Aleksandru, 5 nagrada, da smiješ, i sve još tekaju ponedeljak, onda reći, a, nema hrane. To sam mu kaza, da. Daj mi još jedan dim bačno. Tako je zima jebote kao januar. Januar, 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 ponoć je ljube se svi. Biti šen, brate. Biti šen.